Ćao ljudi i dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo da pričamo o manifestaciji, kreiranju, zakonu privlačenja i kako smo mi to nekako doživjele. Pričat ćemo vam o koracima kreiranja na jedan veoma pojednostavljen način gde ćemo kroz jedan veoma zanimljiv primjer vama da približimo kako to sve u stvari funkcioniše. Naravno, mi bismo voljeli da je to tako jednostavno kao što je, ovo, cveće. Ne dopada mi se, boja, ja sad... Kao, to. Ali, nažalost, to je tako nekako sve bilo šta pomisliš, to i ostvariš. Međutim, ima tu toliko koraka koji su nedostajali ranije, sada su nam mnogo transparentniji i mi smo kroz život to nekako probale i napokon smo shvatile, valjda. Mislim da jesmo. Pa i ja mislim da jesmo, šalim se, jesmo, samo što za neke stvari ti je opet potrebno vreme da kraće, brže, apliciraš ono što znaš. Svaka situacija je drugačija sama za sebe i svaka je posebna na svoj način. Dakle, u zakonu privlačenja, odnosno u zakonu kreiranja, ima 5 koraka. Prvi je da pošaljete želju. Drugi je da univerzum odgovara na vašu želju. Treći je da postignete vibraciju vaše želje. Četvrti je da ostanete na toj visokoj vibraciji. I peti je kontrast. Idemo od prvog. Prvi korak, da pošaljete želju univerzumu. Od negde se početi mora. Tačno. To je korak gde vi u suštini ni ne morate toliko da razmišljate. U smislu da kad god vidite nešto što želite da imate, vaša želja je poslata univerzumu. Naprimjer, ako radite posao kojim niste zadovoljni, vi ste već poslali univerzumu želju za posao svojih snova. Posao gde svakog jutra se budite srećni i uzbuđeni i da čekate da idete na taj posao. Imamo veoma jedan zanimljiv primer što se tiče restorana. To bi značilo da vi već imate neki restoran u koji odlazite u godinama, mesecima, danima ili želite da probate neki drugi restoran zato što vam se taj prethodni nije svidao. Tu ste već vi nekako u svojoj vibraciji i emociji doneli tu neku želju, odluku da vi želite da probate nešto novo. E sad, vi znate neki izbor svog restorana, recimo želite da odete na... Šta ćemo? Picu? Recimo želimo da imamo na picu, izabrali smo restoran i kada odemo tamo, nama se da menu. U tom meniju mi imamo opcije, sad zavisi od vaših kapaciteta da li želite jednu picu, dve ili pastu i picu, vi se opredeljujete za vaše izbore. U našem slučaju bi to, na primjer, bilo jedna pica. To je ta naša porudžbina, to je ta naša želja, to je taj prvi korak. To nas vodi do koraka 2. Korak 2 je da univerzum odgovara na tu vašu želju. Opet još jedan korak gde vi ne morate ništa da uradite. Vaša želja je poslata, momenta kad ste videli nešto što želite, to je već otišlo u univerzum. Odnosno, u restoranu to je otišlo u... Kod konobara. A konobar je odneo u kuhinji. Tako da vi možete u vašoj glavi da kreirate da li hoćete direktnu vezu s univerzumom ili želite posrednika. E sad, ako smo mi, poželili tu picu od svih tih opcija, da li smo je specificirali? Da li smo rekli kakvu picu želimo? Ili smo prepustili konobaru sve kad radite u restoran pa kao, ajde verujem ti, ti znaš šta je najbolje, ajde, uzet ću to što ti misliš da je najbolje. Isto tako ide i s univerzumom. Da, u nekim restoranima vas, na primjer, ne pitaju tipa za burgere ili tako nešto, kako ćete meso, da li ćete da bude dobro ispričano ili ne. Ovdje, na primjer, u Americi uglavnom pitaju, ali na primjer može da vas ne pitaju pa da dobijete. Sami odluče šta ćete vi da dobijete. Vi znate da želite picu ili burger, imali smo korak 1, korak 2 da je konobar uzeo tu vašu porudžbinu i odneo u kuhinju, oni tamo već razvijaju, dok vi, korak 3. Korak 3 je nešto o čemu ćemo se malo više posvetiti. Korak 3 znači da treba da dođete na tu visoku vibraciju vaše želje. To bi značilo da svim metodama koje ćemo objasniti u narednim videima, izborom svojih misli, fokusom, vi jednostavno pokušavate da se osjećate što bolje, da nalazite načine da toliko ne razmišljate možda o tome što ste poslali i možda ste gladni, pa jednostavno malo skrenete misli. I jednostavno, zakon privlačenja, odnosno kako mi više volimo da kažemo zakon kreiranja,
znači da vi u suštini ne privlačite ništa. Vi dolazite na tu vibraciju vaše želje. A vibracija, odnosno vaše rešenje ili vaša želja je na mnogo više vibraciji od one na kojoj ste vi trenutno i vi treba da dođete tu gore, da se popnete na te stepenice. I tim metodama o kojima ćemo pričati ćete doći na tu visoku vibraciju, odnosno dok čekamo da se ta hrana spremi. Odnosno, uživat ćete u tom čekanju. Ako smo jako gladni, naravno da ćemo biti malo i nervozniji i onda, ako nam neko i ponudi te metode, možda nećemo biti odmah otvoreni da ih primenimo, ali to je ono kao, uzet ću telefon i ne znam, scrollovat ću po Instagramu, pročitat ću neku knjigu, ili ako ste sa društvom tim bolje, nećete toliko misliti na tu glad i kad će to jelo doći, kad će ta pizza doći, kakva će biti, ne. Vi jednostavno znate da, bre, tu su konobari i ovi šefovima, nek se brinu oni o tome. Ja znam da sam ja gladan ili gladna i jednostavno, čekam. E sad, tu dolazi do kreiranja očekivanja, sad, to sve dovodi opet do koraka 4. A korak 4 je da ostanete na toj visokoj vibraciji svoje želje. To bi značilo da tada te metode koje koristite već postaju na neki način vaš životni stil. Postaju vam prirodne, živite s tim svakog dana i tu opet dolazi na scenu ona vera o kojoj smo pričale u svakom videu, da je veoma bitno da vi verujete da vam to dolazi, da nema veze što možda traje nešto malo duže čekate, postajete malo nestrpljivi, vi dalje verujete da ono što vama pripada i ono što ste odaslali želju dolazi u vašu realnost. U restoranu bi to bilo, na primjer, ako ste sa prijateljima, to je opet malo lakše, naravno. Zato je u životu, ako ste odaslali neku želju za boljim poslom, boljim partnerom i to, tražite načine da se bolje osjećate dok tu želju čekate. Nekad će vam trebati za tu picu 10 minuta, nekad će trebati 20, zavisi kakva je, zavisi šta ste naručili. Koliko ljudi u restoranu. E sad, nije da univerzum kaže, tebi će sad, ne. Ali to je sve individualno. Što ona kaže, moraš da se popneš na tu vibraciju da bi se ta želja ostvarila. Nekad je univerzum u fazonu, Bog, zovite ga stvarno kako god vi želite, u fazonu, aj sačekaj, nauči ovo, pa ćeš onda ti inspirisati druge sa svojom promenom ili ćeš drugima reći za tu picu koju si naručio da je jako dobra i da odu na tu picu da je probaju. Nekom će se svidjeti ta pica, nekom neće. I to je opet individualno, ali tako? Vi dok čekate tu picu, vi jednostavno naćete načine da vam to vreme brzo prođe. Eto, na najjednostavniji mogući način. I to nas dovodi do 5. i finalnog koraka koji je kontrast. Kontrasti su izuzetno bitni u životu. Mi smo prezahvalne za sve kontraste koje smo do sad proživele i grlimo ih svaki put kad nam dođu u život. Trebalo i nama vremena da dođemo do shvatanja zašto je taj kontrast važan. I nama je stvarno trebalo mnogo vremena kad nam se desi neko sranje u životu, da smo u fazonu, ja te volim. I kao, grlim te, hvala ti što si mi se desio. Ali vrlo je važno. Da, jer nekad mi ne vidimo tu širu sliku i mi kao ljudi imamo tu tendenciju, naš mozak, da stavlja nalepnice na određene iskustva i događaje da je nešto dobro ili loše. U suštini sve je neutralno, sve je naša percepcija tog događaja i tog iskustva. Jer da, na primjer, danas dobijete otkaz i da vam neko kaže, ali sutra ćeš dobiti posao svojih snova, neko će te nazvati i ponudit će ti posao. Pa da li biste taj otkaz smatrali za nešto loše ili biste smatrali da je to najbolje stvar ikada koja vam se desila u životu? Ja imam taj primjer, to ne mora više biti ni restoran. Ja imam odličan primjer za to. Kada sam ovde radila kao hostesa, išla sam na jedno 20 razgovora za posao hostese. Nijedan nisam dobila, a trebao mi je posao. I nije išlo jednostavno. Sad ja sam mogla da sedim i da budem u fazonu kao, zašto se meni to dešava, neću uspeti. Ne, ja sam bila u fazonu, no šta, idem da uživam. Idem da pijem kafu, idem da uživam kraj vode, idem da čitam knjigu. Radila sam sve drugo i dalje sam aktivno gledala oglase poslova, kao možda će mi nešto iskrsnuti, kliknuti. Međutim, univerzum uvek zna bolje, zaista nije bilo logike da se to desi. Meni preko LinkedIna stigne poziv za posao trenera.
I to ovde u Americi. Znači, meni je taj posao došao. To bismo mogli da kažemo da je to ta manifestacija želje. Jer ja nisam baš uživala u onom poslu, ali sam znala da moram da ga radim da bi preživela. Mislim, normalno da bih naučila nešto. To je taj moj kontrast bio. U restoranu bi to mogla da bude ta pizza koja nam se nije svidla, jer nismo specificirali našu želju. A ja za posao trenera nisam napisala, ali sam mislila o tome. Bila sam u fazonu, šta bi moglo da vrati onu mene? Šta bi to moglo da bude to? I onda mi je stigao posao. Da, velika je razlika. Mi nekad mislimo da nešto želimo, a i postoji ono što zaista želimo. Ti si mislila da želiš taj posao jer trebao ti je posao, a u suštini ono što si zaista želela je bio taj posao trenera. Ali naš mozak ponekad ne može ni da shvati kako je to moguće, ni ne treba da shvati. Jer ti kontrasti nas opet dovode do koraka broj 1 i to nekako onda vrti se taj ceo krug, taj ciklus. Dovodi nas do koraka 1 gde možda ako mi nismo bili zadovoljni nečim što smo dobili u prethodnom koraku, sad imamo opet priliku da ponovo to pogledamo i vidimo da nam to odgovara ili ne odgovara i ponovo pošaljemo želju univerzumu za nešto novo i ostatak već znate ili pogledajte ponovo video, vrtimo se u krug kroz sve te korake kreiranja i to je jednostavno život. Bez kontrasta mi ne možemo da se razvijamo, ne možemo da učimo, ne možemo da napredujemo. Bez kontrasta bismo samo stajali u mjestu i ne bismo ekspandirali kao osobe uopšte. Za obe taj veliki kontrast bio, ja sam postala trener, ona je postala menadžer u tom lokalu. Jednostavno, pandemija se desila gdje smo mi opet odasale želju. To jest, mi smo o tome mislile i ranije, ali nismo znali kao kad će biti pravo vreme za to. Jednostavno, pošto smo shvatili da ništa nije u našoj moći u tom slučaju, nego okej, mi znamo da želimo to, kad se desi, brate, prepustit ćemo ono nekom gore, nek brine o tome, mi ćemo da radimo ono što možemo. Te smo išto uživali i tražile načine kako ćemo mi da se osjećamo bolje i da iskoristimo ovo sada, da živimo u sada. I kako se pandemija desila, ja sam počela zaista da živim ono što želim. Ti si imala ono i unapređenje, ali opet si imali kontrast u kom si odaslala novu želju. Tačno, da, dobila sam unapređenje, međutim opet nije bilo to nešto što sam ja zaista želela, ali sam uživala u tome i kroz to sam pokušavala što više da iskoristim sve to što sam želela u nekom drugom poslu možda da iskoristim i na kraju sam ja tu i dala otkaz i 2 dana posle mog otkaza nisam imala nijedan posao, nisam imala plan B i 2 dana posle tog mog otkaza sam ja u suštini dobila ponudu za novi posao i to je posao zaista mojih snova kom se toliko radujem i koji obuhvata sve ono što sam ja želela da radim. U suštini ni nema možda naziv, kao što je Sara rekla, to je nešto mi ovdje živimo i možemo mi da izmislimo posao kojim se bavimo i to je upravo baš kombinacija više poslova. Jeste, baš ono sve što smo mi negde pričali da bi ti volila da radiš. I imali smo i momente kad je ona kao tražila taj neki posao, kao, znam, sećam se jednom fazonu je bila kao, ali nema naziv za taj posao ne postoji. I eto, kreirala je posao svojih snova. Opet će taj posao verovatno doći sa nekim kontrastima, ali zbog tih metodi koje imamo i zbog vere i zbog života koji sada živimo, jednostavno mnogo lakše to se prolazimo i znamo da onaj gore zna mnogo bolje. Naše je bukvalno samo da uživamo i da se osjećamo što lepše, da radimo stvari koje nam prijaju, a ostalo će sve da dođe na svoje. Nadamo se da smo vam dali inspiraciju, da ste jednostavno na laički način, što bi mi rekli, da smo vam mi na laički neki način dali primere i da ćete moći da se poistovetite s nekim stvarima. Taj zakon privlačenja zaista postoji jer ćete privući u svoj život ljude ko kreatore, kao što smo mi jedna drugu u životu. I jednostavno možda će se naši putevi sutra razići, možda za 10 godina, opet nije na nama da mislimo o tome, ali jeste da kreiramo najbolje u trenutku i da podelimo s ljudima ono što znamo jer mi zaista u tome uživamo. I svaki put kada bismo radili sa ljudima u timu ili pojedinačno, ta inspiracija, ta konekcija, to poverenje je nekako najvažnije u svemu. I naravno da se to gradi, naravno i da za to treba vremena i treba nege i jednostavno
ljubav je izvor svega. Što kaže moja nastavnica iz osnovne škole, deco, što ima jedan dobar štos. A štos je taj zakon privlačenja i tih 5 koraka koji zaista su onako trik jednostavan za kreiranje života. Definitivno nije ono sedimo kod kuće i kao mi manifestiramo ili privlačimo. Jednostavno morate da napravite neku inspirisanu akciju, da izađete napolje i onda će se tu desiti da privučete neku osobu random i ta osoba će vam ponuditi posao ili postati vaš partner ili šta god već bi poželjeli. Ali morate da se krećete. Hvala vam što ste nas pratili. Dođemo opet s novim videom nekim. Vidimo se!